Delile su muža, sad dele i hranu. Slobina ljubavnica i žena sve prisnije, a Lunina izjava o Kiji je izazvala muk. Sloba Radanović, supruga Kija Kockar i ljubavnica Luna Đogani, zajedno su išli u kupovinu, pa su učesnice realitija progovorile na ovu temu. Mića je usput čuo da Kristina ima mali budžet, a mi imamo isti problem. On je iz svog džepa dao novac da mi podelimo. Mi smo otišli u kupovinu, dogovorili smo se i imali smo totalno korektan odnos. Nije mi bilo neprijatno, jer Luna i ja priskačemo u pomoć svakome ovde, rekao je kratko Radanović. Kada su takve stvari u pitanju, kao što je hrana, ne pravim relacije sa kim sam dobra, a sa kim ne. Mi smo već delile hranu, delile smo muža ipak, rekla je Luna.